Deca koja rastu uz kućne ljubimce bogatija su za jedno posebno iskustvo. Aleksa je svog psa dobio pre 2 godine. Kuca mi se zove Laki. Bila je moja želja da dobijem kucu. Jovana svoje ribice ima malo duže. Ja ribice imam od svoje 6. godine. To je bila moja najveća želja. Većina dece ima svoje želje kada su u pitanju kućni ljubimci, a na roditeljima je dilema da li takve želje treba ispuniti. Da bi dete zdravo odrastalo, jedan važan faktor u dečijem odrastanju je imati kućnog ljubimca i družiti se s kućnim ljubimcem, jer postoji niz naučno dokazanih faktora koji utiču na zdrav i psihički i fizički razvoj deteta koje ima kućnog ljubimca. Za kog kućnog ljubimca će se jedna porodica odlučiti, zavisi od želje deteta, ali i mogućnosti roditelja da ga u toj želji podrže i materijalno i organizacijalno. Moje mišljenje je da treba uzeti nekog ljubimca sa kojim dete može da uspostavi blizak odnos i da ga doživi kao nekakvog prijatelja i družbenika svakodnevnog. Meni moj pas znači sve, pošto nemam baš brata koji će da se igra sa mnom, sa njim se igram, provodim vreme sa njim, spavam ponekad sa njim, šalim se sa njim, dobacujem se i tako. Dobro i pozitivno je da se u kuću uvede još budući jedan član porodice, a pogotovo za decu, zato što je kućni ljubimac jednako ljubav prema kome dete može da pokazuje otvoreno svoje emocije. No, Roki, nemoj da mi grizeš, devojčice. Želje deteta su prolazne, pa morate biti svesni toga da će veći deo obaveza oko životinja pripasti roditeljima. Zato razmislite da li da izbor ljubimca prilagodite uzrastu svog deteta. Ne postoji idealan uzrast kada detetu treba pribaviti kućnog ljubimca, pogotovo što neka deca već dođe u porodicu gde postoji kućni ljubimac i odrastaju s kućnog ljubimca, što je lepo. Međutim, ako je kućni ljubimac novitet u porodici, bolje je da dece budu starijeg uzrasta. Moj savet nekog ranoškolskog uzrasta, jer tada mogu da preuzmu već deo obaveza oko kućnog ljubimca. Mogu i da ga vode u šetnje i da mu daju hranu, vodu, da ga četkaju. Znači, tu osnovnu komunikaciju mogu da imaju sa njim. Dok deca manjeg uzrasta, one mogu da se igraju sa ljubimcem, ali stvarno ne možemo očekivati od njih da preuzmu nikakvu odgovornost. Te odgovornost na roditeljima. Pa moje je da ponekad prošetam psa, da se igram sa njima, tatino je da ga uveče šeta i da mu daje hranu. Ribice moraju da se hrane, da se čisti akvarijum, da se ubacuje nova voda, da se izbacuje prljava. Ja se brinem o ribicama i tata pomalo. Tata čisti akvarijum, a ja ih hranim. Moja sestra ih isto ponekad hrani. Večita dilema koja muči roditelje je opasnost ljubimca po dečije zdravlje. Dokazano je da deca koje rastu s kućne ljubimce su daleko otpornija deca i da su mnogo manje sklona svim vrstama alergijskih oboljenja. Pred željom mališana obično se zanemeri činjenica da svaki kućni ljubimac zahteva pažnju i vreme. Razmislite da li ste i koliko spremni za to. Kada se ljudi odlučuju da nabave kućnog ljubimca, dobro je pokupiti što više korisnih saveta, a savete možete dobiti i od veterinara, od raznih ljudi koji imaju već kućne ljubimce. Ima puno informativnih sajtova, ali važno je stvarno prikupiti dovoljan broj informacija pre nego što ljubimac uđe u kuću. Na roditeljima i na deci je da usklade svoje želje, a evo i nekih iskrenih preporuka. Preporučujem da imaju pse zato što možeš da se družiš sa njim kad god poželiš, da ga maziš, da se dobacuješ sa njim i tako. Ja bih svojim drugarima preporučila da imaju ribice za kućne ljubimce, jer su ribice stvarno sjajne.